Melika Moranjkić dolazi nam iz Srebrnika u Bosni i Hercegovini, ima 19 godina, student je, ovde su prijateljica, rođena sestra i još jedna rođena sestra. Zdravo. Jel imate straha kod vas? Ne. Da vidimo kako vaša Melika peva. Na sve strane sveta se otisni. Čepu s tišinom me potisni i pusti da druga te voli koja neka što nema ni zemlje ni korena. Tiho, tiho da te ne srcem diše, jako lepo, sviđa mi se. Zameriš, ne možeš da me ne voliš. Voli život ko da nije moj. Ime moje, budi bolji njoj. Đorđe, da mu zelda! Jelena Tomašević, a ovde prijatelj, vi čede Marija. Šta je vama Marija, Ado, da? Pa da, da Melem Kaliopi, druga pesma. Hiljadu riječi oko mene plove i ko me ne zna, ime mi zove i svi su lijepi ko na badnje veče, a van i ljeto odavde teče, samo me tvoj dodirne glas. Ponovo lažem sebe, vjerujem u nas. Budi mi dobar, idi, dok mi se srce stidi. Dosta sam ljubila, gubila, sebe ubila. Da si mele, medija bih tebe stavila na ranu. Dok sunce topile, daj meni jutra sve. Viš kako ide iz punog u falcet lepo. Ja, da ne znam šta je tuga bol u grudima. Na svakom prstu jedan, nikome nije vjeda. Ja se naježila, ne znam zašto. Sad sam ljubila, gubila, sebe ubila. Vale, porac! Boris četiri Marija Šerifović. Evo u poslednjem trenutku, bar kada je Šerif Konjić u pitanju, a ovde to su Marija, Jelena, Đorđe i Violeta. Hvala, Vera.
Pet potencijalni da za jednu mladu, lepu, atraktivnu devojku, devojčicu. Melika Morankić, 19 godina, Srebrenik, Bosna i Hercegovina. Bravo, bravo. Melika. Hvala puno. Bravo. Tako je lepo ona vladala ovom scenom, da. Svaka čast. Iako to se rodi, da je, što da. Kaže Jelena. Ljudi, konačno... Slika konačno. I ton imaju smisla. Da. Ovo je ali mislim da je bila dugačka matica ove druge pesme. Nema veze, druga pesme. Nama je bilo lepo. Da li je za početak bilo lepo da te slušamo, tako. A ja sam se prvi put posle dužeg vremena naježila. Bilo odvratno. Hvala puno. Bravo. Onda Jelenu prvu pitamo, da ili ne? Naravno, a što nas naravno. Ne pitate, što nismo glasali? Pa šta da te pitam? Što da nismo pitan? Glasali? Posto ćete pitati. Marija, da ili ne? Njega pitaj. Da, George, da ili ne? Da. Da, Viki, da ili ne? Ne, da. Da, da. Da, o, je li lepo. Šta je? Dobro. Ulazio šerif, ali ko? Ali šerif, da ili ne? I šerif, da. Posala, što nisi glasao? Znači, ovo ništa nije dopalo. Da budem jasno. To je bilo dosta nesigurnosti. Dosta pokušaja da se iznese prva, pogotovo druga pjesma. Druga je bila potpuni promašaj u visinama, naročito borba za život. Mislim da si preforsirala. I još jedna stvar, to što imaš u glasu, to neće ispraviti niko, to dekomercijalizuje glas i ako ti se bude već u drugom krugu to desilo, teško da ideš dalje. Molim te samo da dođe stvar. Ta borba za život je ono što se meni sviđa kada pevaš. Znači, nisi ušla hladna, nisi ušla kao da ti je sve jedno, kao da si kukavica, nego si se borila, pod navodnicima, za život. Zato si dala puno emocije, ovoliko ti je srce bilo, ja sam se sve vreme ježila i samo ti nastavi da se boriš za život i za svoju budućnost i svoju karijeru i daleko ćeš ti, devojčica, 19 godina dogurati. Dobro, Ana, što nisi glasala ti? Ona je lutka jedna, bravo i za styling, bravo i za ponašanje, za jedno dostojanstveno stajanje na toj sceni, ti imaš samo 19 godina, ti si po prvi put od početka ove sezone mogu da kažem da si ti neko kome zvezda sija na čelu u smislu da imaš potencijal da budeš zvezda. A ono što je sigurno da si ti jedan ozbiljan kandidat za zvezdu grada. Dobro, Ana, što nisi glasala za nju? Nisam glasala, stoji da je devojka i divna i krasna i lepa i borila se i divno obučena, sve to stoji. Međutim, druga pesma je bila totalni debakl. Ja sam se tu s Marijom nešto dogovarala, jeste prva pesma bila vrlo, vrlo korektna. A ja sam lepa. Reagovala samo druga, na druga. Druga je bila odlična. Druga je bila prekomplikovana za tebe, Pile, ti imaš svega 19. Odabrala si preteške pesme. Ako je, za veliki zaloga i za velike uspehe, mali zaloga i za ništa. Marije, Jelena. Stop. Stop. Sa prvom si se donekle izborila i čestitam, imaš zaista da dobro, biraš ajde da čujemo koga što nije ni prva šta kaže George, čekaj, dobra, nije bilo. Meni se kao čovjek iz rock'n'rolla dopalo upravo to što u drugoj pesmi koja je potpuni promašaj, isto slažem se, ti ne da nisi odustala, nego si išla u varijantu da se boriš na takav način da si je, što se mene lično tiče, oplemenila čak i u odnosu na original, jer si dala sve sebe što si mogla da daš u ovom i pokazala svoje greške u drugoj pesmi. Slažem se, ali pokazala srčanost ne, i pokazala ne pokazala svoje. Greške, ali pokazala je umetnost kako peva u falsetu. Čuli su stvari, pogriješili pa su dobili jednostavno ne takav hvala sve. Ja tvrdim da to ok, vidit ću. Dobro, Marija. Ja smatram da ova devojka ove tastere zaslužuje, jer imajući u vidu ko se do sada sve ovde pojavio i ko je prošao i ko je kako pevao, potpuno zasluženo, to odgovorno tvrdim. Sa druge strane, prva pesma je bila jako lepa. Pokazala si sve, sva... Čujem ne... Nešto kroz zube, kroz brke, nešto mumbling neki. Ajde, hvali te usta da ne budete pusta. Ajde, jedan argument stavi. Koga?
Pa to što evo, na primjer, devojka je fantastično u svakom trenutku iz punog glasa prelazila u falset bez greške. Jeste, sam bez greške. Vrlo nekontrolisano. Vrlo precizno. Vrlo nekontrolisano. Vrlo precizno. Ne, vrlo precizno. To je vrlo bilo na sreću. Da ne diskutujemo. Ajde da pitam šerifa, ko je ovdje u pravu, Bosanac ili Marija? Marija. Ako kaži jedno, kaži jedno, ali ti Bosanca. Pa dobro, vi ste pjevači, vi to ne možete da čujete. Te samo da završim, Saša. Prva pesma mi se dopala. Pokazala si šta znaš, ali si istovremeno pokazala u drugoj pesmi i šta su ti greške, šta su ti mane. Tako da je ovo što si od njih čula, isto je istina. Ništa to ne umanjuje niti tvoje znanje, niti tvoj potencijalni budući uspeh, samo ukoliko si spremna da u narednih 8 meseci, pod pretpostavkom da će to zaista tako i biti, vežbaš do iznemoglosti. Dobro, šta kaže Viki? Pored svega ovog lepog i divnog što su si navele kolege, tačno je da imaš ti tu neku alikvotu, nešto što tebi pravi ovde, ali to ćeš da izbaciš. Nadam se sa dobrim mentorom, koga god da odabereš od nas ovde, nećeš pogrešiti. Ono što se meni posebno kod tebe sviđa, to je tvoje srce. I ono što ti ujedeš, što ti grizeš, što ti imaš taj nerv koji se samo rađa, taj nerv ne možemo da naučimo, ne može niko da te nauči, nemoj da te laže, tako da ti to imaš urođeno i to je fantastično. I naravno treba negovati tvoj fazon stvarno, što je rekla Sanja kao Ariana Grande, zato što si ti devojka za novu generaciju koja dolazi, koja sluša stranu muziku, koja vrlo vodi račun o tome i kako ko izgleda, kako ko ima styling. Ariana Grande je jako in trenutno i sviđa mi se kako si se upakovala i što ti ličiš na jednu od najvećih svetskih zvezda na planeti trenutno. Hvala puno. Maro, ćeš nešto dodaš? Nećeš. Dobro. Neću. Da pitam samo Meliku. Melika, jel pevaš ti negdje? Nisam do sad, jer završavala sam školu. Sad sam završila znači, amater si. Znači još jedan školarac. Koju školu? Koju školu? Upisala sam, jel što sam završila ili... Šta si završila? Turski koledž u Tuzli. Kako se zove? Šta? Turski koledž, bravo. A, turski koledž. Orijente, orijente. Da li to znači da govoriš turski? Pa da, i upisala sam sad i turski jezik i književnost. Bravo, bravo. Znači, ići ćeš i u Istanbul. Neko ko nije u poslu da ovako peva, ljudi, ovo je... Lepo, lepo. Ajde, neka bira da sad... Dobro, Melika, Izabere, imaš 4, da? Kako je ime? Biraš koga? Melika. Melika. Tiko? Prvo da se zahvalim svima na glasovima i na kritikama i na svemu. I težak je izbor, naravno. Ja biram Jelenu. Jelenu! Bravo! Hvala ti, tako je zvučao. Jako sam se... Mijelenu! Mijel! Ja sam jako sreća što si mene izabrala. I ti si neko... Da kažem konačno nešto što jako dugo nisam rekla. A želi. A želim i čekam. Idemo, devojko, do finala. Hvala puno. Dobro, dobro ćemo. Melika. Ovdje oko nas. Zdravo, doviđenja, živela. A to svakako zahvaljujemo tebi. Dakle, Melika je nešto novo unela u ovaj show i mi uvek podržavamo inovacije.